teretana Koloseum preko puta Doma društvenih organizacija. U ekskluzivnom i još većem prostoru, nova oprema, grupni i individualni programi, rad sa sportistima, power mix, fitness i zumba, joga i pilates, smanjenje gojaznosti i poboljšanje fizičkih aktivnosti. Teretana Koloseum. Hit serije premijerno, samo 24 časa nakon svetske premijere. Više od 3000 sati omiljenih sadržaja dostupnih u bilo kom trenutku. Bez reklama, sa prevodom. Za samo 575 dinara mesečno. Aktiviraj Pickbox i uživaj bez ograničenja. MTS, tvoj svet. You said that you two have experience with these spooky cases. No. We used to. We used to. We've been given another case, Mulder. It has a monster in it. Are you ready for this, Scully? I don't know. There's a choice. Dosije X. Utorkom u 22 sata. Samo na Foxu. Gledajte Telemark. Ako želiš da budeš maneken i fotomodel i radiš modelerije i reklame, dođi na veliku Selekta audiciju. Audicija modne agencije Selekta za male manekene od 3 do 12 godina. Kraljevo, subota 12. mart, bioskop Kvart u 16 časova. Stručno i ljubazno osoblje prvog privatnog doma zdravlja Medicus Universalis u prijatnom i savremeno opremljenom prostoru pacijentima obezbeđuje najkvalitetnije lečenje u okviru svih grana medicine. Brzo i efikasno ćemo organizovati sve potrebne preglede, sve vrste medicinskih usluga i to na jednom mestu štedeći vaše vreme i novac. Izdvajamo da rezultate laboratorijskih analiza možete podići za 2 sata. U mogućnosti smo da brinemo zaposlenim radnicima na zahtev poslodavca. Obavljamo sistematske, prethodne i periodične preglede. Za nas je zdravlje pacijenta na prvom mestu, a posvećenost pacijentu naša najveća predanost. Uvek prvi, Dom zdravlja Medicus Universalis. Građani Srbije, dobroveče iz studija 3 regionalne televizije Kraljevo. Dobrodošli u još jednu emisiju Reč po reč. I kao što ste mogli da vidite u našim informativnim emisijama, Vlada Srbije na predlog Republičkog štaba za vanredne situacije proglasila vanrednu situaciju na teritoriji cele Republike Srbije. Odluka je doneta kao preventivna mera kojom će se olakšati i ubrzati delovanje svih organa Republike Srbije u zaštiti života i bezbednosti građana i stvari kao i otklanjanju posledica poplava. S obzirom, poštovani gledalci, da je naša emisija unapred dogovorena i da je naš gost stigao iz Beograda zarad ove emisije, nismo hteli i naravno želeli da otkažemo ovu emisiju u našem studiju večeras, kao što ste mogli i da vidite prethodnih dana u najavama, gospodin Vladimir Đukanović iz Srpske napredne stranke. Dobroveče, dobrodošli. Hvala što ste odazvali mom pozivu za večerašnje gostovanje. Dobroveče vam i bolje vas našao. Nadam se da je svim građanima i Kraljeva i Čačka i mnogih drugih mesta koji su sad ugroženi da ime kudi kamo dobroveče i iskren da budem, ovakva tragedija da vas nađe, ne znam stvarno, neka se zapitam šta smo Bogu zgrešili, ali očigledno je da tu stravičnu nemarnost koju smo imali godinama danas žestoko i teško plaćamo. Evo, rekli ste mi inače da nikad niste duže putovali iz Beograda do Kraljeva. Kakva je inače situacija i sami ste zapazili, dakle, da je dosta poplavljenog područja i na ulasku u grad Kraljevo? Pa jeste. Moram da zamolim sve vozače, prvo da ne kreću nigde bez preke potrebe, a s druge strane, ako negde idu, da dobro paze, jer imate puno ovih rupa na putu koje se napune vodom, malo veća brzina, skrene vam točak, saobraćaj nesreća, lagano se dogodi i mogu da budu fatalne posledice, tako da zamolio bih ljude da zaista voze pažljivo, da čuvaju svoje tuđe živote i
naravno da, opet ponavljam, bez preke potrebe, dok se sve ovo nekako ne završi, ne kreću nigde. Predsjednik Srpske napredne stranke, gospodin Aleksandar Vučić, u međuvremenu, dakle i dok ste vi putovali, kada smo se čuli telefonom, doneo je odluku da se inače u narednom periodu, bez obzira što su izbori raspisani za 24. april, dakle, ukidaju sve predizborne aktivnosti. Pa što je logično. Ja sam to negdje očekivao. Danas kad sam generalno čuo da će se verovatno uvesti barem situacija, to mi prvo palo na pamet, zato što je nenormalno i nelogično i van svake pameti da vodite predizbornu kampanju u situaciji kada ljudima je voda došla do guše. Tako da, ko onda gleda i prati predizbornu kampanju? Ima li kakvog smisla tada to raditi? Tako da, ono što smo mi naumili, a to je da svu tu energiju koju bismo možda usmerili na predizbornu kampanju, da usmerimo, pomognemo ljudima. I moram priznati da sam zaista ponosan na našu omladinu, pre svega stranačku, posebno ovde u Kraljevu. Zato što su ti momci i devojke od prvog dana, koliko ja znam, ovde i na bedemima i pomažu narodu. I evo, putem ih pozdravljam, hvala im na tome, a verujem da će se u narednom periodu, s obzirom kako se bude odvijala situacija i u drugim gradovima, svi naši stranački aktivisti apsolutno odazvati pozivu da pomognu građanima. Izbori su u svakom slučaju, kao što smo i rekli, dakle, raspisani za 24. april, lokalni, parlamentarni, pokrajinski. Ono što je za vas karakteristično, dakle, kao narodni poslanik u Skupštini Srbije, veoma ste bili aktivni. Naravno, propratila sam neka vaša izlaganja. Interesanti ste dosta i medijima. Nadam se da ćemo otvoreno razgovarati u narednih nekih 50 minuta. Koliko ste vi inače zadovoljni svojim prvenstveno radom u Skupštini u prethodnom periodu? Da li je moglo bolje, više? Ja iskreno nisam zadovoljan svojim radom. Znači, lično mojim nisam zadovoljan, zato što kada sam... Da li ste možda nekada, izvinjavam se, pogrešno shvatani? Pa, to što se tiče medija, to je zaista ponekad skandalozno kako su oni izveštavali. Ali vi ste čovjek iz medija? Pa jeste, ali ja prvi put sam... Znate, ja dugo godina sam inače u Skupštini. To što sam sada poslanik ne znači da ja ne poznam kako Skupština funkcioniše. Dugo godina sam bio izveštač i trudio sam se uvek da prenesem onako kako je zaista u parlamentu. Zašto? Zato što se radi o našem najvišem zakonodavnom telu. Ako vi nemate parlament koji je poštovan kod naroda, ako nemate poslanike koji su poštovani kod naroda, onda vi suštinski nemate demokratiju. A ovdje je neko napravio jednu skandaloznu kampanju prema Skupštini Srbije, da tamo sede otprilike bahati neki ljudi koji eto jedu i piju na račun građana i ne rade ništa, sede, primaju platu. I to je jedno užasno mišljenje koje vlada u narodu. Meni je drago da je gospodin Stefanović, dok je bio predsjednik parlamenta, pa i sad u ovom sazivu, da se tu kudi kao malo popravilo. Procentualno je skočilo poverenje građana u Skupštinu Srbije, ali dalje to na niskom nivou. Ja sam pokušavao kao poslanik, kao neko koji je to se aktivirao u Skupštini na toj funkciji, da koliko toliko se približim građanima, da zaista pokušavao sam da vodim racionalne diskusije, da ne bude teških reči, da primam ljude koliko god je želeo da došao kod mene u kancelariju, ali očigledno kad vi imate medijsku satanizaciju, vrlo osmišljenu, da se vređa parlament, da se vređa svaki poslanik, teško je da to onda možete da uspete i samim tim, eto, u tom segmentu nisam zadovoljan, a vidjet ćemo u narednom sazivu da li će uspjeti. Iskreno da budem, to je bio jedan od razloga što sam i želeo da se možda i povučem i da više uopšte ne budem ništa u politici. A onda shvatite, pa dobro, ali radi se o našem najvišem zakonodavnom telu, a šta ćete, kome da prepustite da i dalje vas vređaju ljudi koji, recimo, imate, to je najskandal, ovako, zaista jedan potpuni skandal. Imate situaciju da konstantno vam pišu u Skupštini kako poslanici jedu za jeftine pare, kako je to, ne znam, jelovnik takav, da je to potpuna, skoro pa džabe, a siromaša narod nema šta da jede. A istina je? A istina je sledeća. Prvo, ja retko kad čak i odem, to zaista liči na menzu, ali u redu, to je gde poslanici dolaze, ali ako pogledate, najviše jedu ti novinari koji to pišu. I vi ne možete dođete čak ni do mesta da sednete da jedete od njih. A onda ih pitate, pa dobro, što si to napisao? Ima li to smisla? Ti tako vređaš Skupštinu, vređaš parlament, jednu instituciju koju svi moraju da imaju poverenje. Dakle, i oni po istoj ceni kao i poslanici mogu da ruče. Ma naravno, ne možete dođete nekada do mesta u samom restoranu. I onda pitate, što to radite? Pa kažu, znate, ali to prodaje novine. Znate, zbog nečijeg hira, zato što to prodaje novine, vi unižavate parlament.
I onda ljudi zaista pomisle da su tamo neki bahati ljudi koji ne rade ništa, sede, primaju platu. Ima naravno i krivice poslanika. U ranijem periodu to je bilo strašno. Upravo sam to htjela da vas pitam. Iskreno rečeno, ja sam rekla da ste vi aktivni, ali nisu svi aktivni, ali, je li tako? Ljudi smatraju da je aktivnost poslanika samo ono što vidu u plenumu. Uh-huh. Aktivnost poslanika je mnogo veća u odborima. Ali neka slika ima i drugačija. Dakle, imamo prenos RTS-a gde vi često možete u prenosu da vidite da je sala poluprazna. Ali to ne znači, možda da objasnimo, to ne znači da poslanici nisu tu, nego imaju, imaju odbore. U odborima upravo, mnogo veća aktivnost i mnogo veća borba nego na plenumu. Htjela od vas da izvučem. Upravo to. Znači, znate, vi imate nekada sednice, na primjer, gde se raspravlja o zakonu vezanim za, na primjer, veterinu. Sad zamislite čoveka koji je arheolog, na primjer, sedi na takvoj sednici i trebalo bi da raspravlja o nečemu što ima veze sa veterinom. To je usko stručni, na primjer, neki zakon. Kakve on veze ima sa tim? On u tom momentu ili prima građane, ili je otišao da poseti negde neko mesto, ili negde u svom odboru resornom, zašto je on zadužen, razgovara ili učestvuje u tamošnjim diskusijama, i to je mnogo kvalitetnije. Nigde u svetu vi nemate da na samoj plenarnoj sednici imate, ne znam, apsolutnu prisutnost poslanika, zato što je to čak i nepotrebno i na kraju krajeva i necelishodno. Koliko mislite, izvinite, da su ti prenosi RTS-a zaista realni? Pa dobro, smete to da mi kažete? Pa ne, oni jesu realni u smislu zato što oni prenose onako kako jeste trenutno u parlamentu. Ali kažem, ljudi... Kada se kadar bira, vi ste novinar kao ja. Pa, neka građani sami procene. Nekada zaista kao da neko ima nameru da ponizi parlament. Znate, postoje neke opšte teme, na primjer Kosovo i Metohija, na primjer nešto što je vezano možda za Ustav Republike Srbije, nešto što je vezano za bezbednost zemlje i tako dalje. Tu su svi poslanici uglavnom prisutni. Ali ne možete vi kad neki usko stručni zakon, šta vi očekujete od nekoga ko nema veze sa tom oblašću, da sedi sa tamo, a potpuno beskoristan. Znači, bolje je da primi građane, bolje je da, kažem, da bude u odboru negde. I mislim da ljudi moraju da shvate da je mnogo veća aktivnost poslanika ta kad prima građane ili kad radi u odborima ili kad obilazi čak Srbiju. To je njegov posao. Tako da, nadam se će ljudi ovde početi da polako shvataju šta je parlamentarizam. Ali dobro, ako i to neka cena da mora svako da bude u svakom momentu na plenarnoj sednici, evo ja se nadam da u narednom sazivu, bar, i to mora da kažemo, bar što se tiče sadašnjeg saziva i uopšte same Srpske napredne stranke, naši poslanici su u 60-70% slučajeva prisutni. Ranije je stvarno to bio problem, vi niste imali gotovo nikog, dođu samo da glasaju. Sad to već nije tako, vrlo je aktivan rad, ali znate, dok vi vratite poljuljeno poverenje u takvu instituciju, mnogo vode će još proteći, a nadam se da neće od te vode biti ovih poplava. Koliko su zaista, pošto se to u prethodnom periodu protezalo u gradu Kraljevu, kolike su zaista mogućnosti narodnih poslanika? Pa, mogućnosti su te da oni mogu da postave poslaničko pitanje, da mogu eventualno da zatraže od nekog resornog ministarstva odgovor ukoliko neko od građana ima neki problem, ali suštinski su značajno sužene. Prednost parlamenta je u tome što on donosi zakone. Na predlog vlade, naravno. Ili može, naravno, i da grupa poslanika neki zakon predloži, ali to je njegova osnovna aktivnost. Znači, nije. I, naravno, kontrola rada same vlade, kontrola rada takozvanih nezavisnih organa. Kaže namerno takozvanih, zato što su oni, nažalost, kod nas sve osim nezavisnih, ali ajde da sad ne ulazim u to. To je posao Narodne skupštine. Ne može poslanik, neretko ljudi, možda iz neznanja, ali ja to i razumem. Nekada je poslanik u Srbiji, u vreme monarhije, pa čak i oni delegati u komunističkom periodu, to su bili ljudi od uticaja velikog. Njihova reč se poštovala, oni kad negde nešto kažu, to se sluša, uvažava, svako će postupiti. To više nije tako. Poslanik, nažalost... Zašto? Zato što prvo nema ni takve nadležnosti, a s druge strane, upravo zbog ovakve kampanje koja se vodila protiv Skupštine, poslanici su izgubili svaki mogući kredibilitet. I, moram da naglasim, skandaloznim ponašanjem u nekom proteklom periodu 2000. godine pa navamo, sami poslanika. Vi ste imali ljude koji su bahat uzimali dnevnice, ni za šta, koji su zaista živjeli na grbači naroda bez ikakve potrebe. E sad, to se značajno promenilo 2012. godine. To više, ja ljudima kad kažem poslanik nema više ništa. Ima platu tu koju prima i to je to. Znači, nema ništa, nema čak ni putarinu. I putarinu mora da plati i to je sad skinuto. Apsolutno sve po tom pitanju. Tako je gospodin Vučić odredio kako narodu, tako i poslanicima. I u redu, niko od nas nema ni pravo da se buni. Ali ljudi ne veruju to.
Jako je teško sad vi da objasnite čoveku da vi kao poslanik nemate više ni one dnevnice. Nema ništa. Znači imate samo tu platu i to je to. Ali ljudi valjda dalje misle, ma ne, vi tako zna šta tamo radite, pljačkate građane, jedete džabe. Nije, zaista to nije tako. Sadašnja vlast, odnosno od kada je Srpska napredna stranka preuzela odgovornost, apsolutno sve te privilegije ukinula. To više ne postoji. Parlament je značajno napravio uštede, fantastične uštede smo napravili, ne arče se pare, čak recimo i one dnevnice čuvene što su bile kad idete negde, primjer kad idete u inostranstvo, ja nikada to ne uzimam, moram priznati sramota me, sveli su na 15 evra dnevnicu, kad idete po Srbiji 150 dinara. Tako je, kako je, kako narodu, tako narodnom poslaniku i nemate pravo da se bunite. Čak i kad idete negde, ne plaća vam skupština ništa, nego uvek se organizuje ako vas pozove parlament neke druge države, pa onda oni ljudi vam plate sve tamo. Nekada nam bude sramota, stvarno što je to tako, ali eto, morali smo takve uštede da napravimo jer građani su nama videli ljude koji nenormalno troše novac. E sada, kao što sam rekla, i vi ste kolega iz medija. Jeste li se možda, mlad ste čovek, ali da li ste se možda u jednom trenutku umorili baš od medija s obzirom da ste, moram tako da kažem, po znacima navoda, u jednom trenutku postali popularni? Dakle, nije imalo dana da se vaša slika ne pojavi u nekim tabloidnim, čak i dnevnim, veoma često novinama. Bilo je tu i nekih televizijskih nastupa. Društvene mreže su bile preplavljene raznim komentarima i u jednom trenutku, negde pred Novu godinu, ako se ne varam, kao da ste se zamorili i da ste želeli da se povučete iz politike. Pa ne iz politike, jer jednostavno sam doneo neku odluku. Prvo, ja sam diplomirani pravnik, ja nisam novinar, onako nisam završio novinarstvo, nego... Ali ste u ovom poslu dosta dugo. Ali sam dugo, već skoro, evo, 18 godina, 19, koliko sam u tom poslu. Nema šta, nisam prošao sve od pisanog novinarstva do onog uskostručnog, što je vezano za samu pravnu struku, do, ne znam, radio novinarstva, gde je, bez lažne skromnosti, ali emisija koju sam vodio na Fokus radio je bila ubedljivo najslušanija emisija u čitavoj državi. Samo da prekinem, možda, izvinjavam se, ali koliko se novinarstvo i izveštavanje promenilo kad ste pomenuli, i ja sam 20 godina, dakle, po vašem mišljenju, danas u odnosu na nekad, često se govori i o cenzurama. Stravično se promenilo, stravično. Nekada ste imali i novinare, danas, nažalost, to nemate. I urednike. Pa i urednike, tako i znate da objavite tekst nekada, na primjer, u politici ili u večernjim novostima, ili da vam se pusti prilog na radiju u Beogradu. Vi ste morali da budete onako vrstan novinar koji je prošao sito i rešeto. Morali ste prođete školu, morali ste krenete od pijace. Da malo vidite, da izveštavate. I bila je čast ući uopšte u neku novinarsku kuću i postati novinar. Tako je, nažalost, danas novinarstvo je svedeno na cirkus, zato što to vam je valjda i napretkom tehnologije tih društvenih mreža i samom potpunom surovom kapitalizmu koji ušao u medije, tako je, gazda gleda što je jeftinije da plati, a opet naravno da nekako i radite za njega. I to je, mislim, strašno što je tako, ali to je nekako prirodno. Nažalost je tako. Nemate vi više one vrsne komentatore, onako vrhunska pera u novinarstvu, to je se jednostavno izgubilo. Vi kad pogledate današnje naše medije, vi nemate nigde komentar, na primjer, na televizijskim nekim emisijama. Ukinut komentar potpuno. Niko ne daje nikakav komentar, ni na kakva zbivanja. Ima li zaista cenzura ili je to možda po vama više autocenzura? Nije ništa od toga. Jednostavno radi se o tome da je to izgubilo svoju formu. I nema ljudi koji bi to umeli da urade. Da budem iskren, ti nekadašnji, pogledajte spikere... A često se SNS optužuje da je u Srbiji uvedena, mislim, cenzura, drugi kažu autocenzura, šta je zapravo istina? Ja moram da priznam, nikad nisam shvatio šta znači termin autocenzura. Znači, novinar napiše tekst pa sam sebi izbriše tekst. Mislim, pa to je van svake pameti. Šta znači termin autocenzura? Sam sebe da cenzurišam, mislim, ne razumem. Pogotovo novinarsko udruženje vole da barataju. To je sumanuto, zašto? Zato što neko pokušava na taj način da nametne tu besmislenu temu da bi negde podigo kao strance da ovde reaguju, a ljudi kada dođu ovde, ja sam pričao sa tim ljudima iz Saveta Evrope, iz OEPS-a, pošto sam bio u tom odboru za kulturu i informisanje, oni ljudi kažu ovakvu demokratiju nikad u životu nisu videli. Pa ja lično zameram Aleksandru Vučiću što je dao apsolutnu demokratiju. Ne znam da ste juče čitali, on su danas izašao, ima onaj, kako se zove onaj časopis, tabloid. Tabloid. Svatate šta danas piše u tom listu. Naprimjer,
Danas imate tekst koji razmatra kako je najbolje srušiti Vučića. Pa da li atentatom, da li vojnim pučem, da li ne znam čime. Ljudi, to se pojavljuje i najnormalniji izlazi u Srbiji i apsolutno nema nikakve reakcije. Taj koji je napisao takav tekst u bilo kojoj zapadnoj zemlji, 5 minuta na slobodi ne bi bio. Posle, ne znam, čim bi tekst izašao, došla bi policijska marica, odvela bi ga u policiju. Samo ovde kod nas imate ne slobodu. Ovo sad se već pretvara u karikaturu. Ovo već više nije normalno, jer pišu o ljudima, vode se kampanje, krajnje onako tipske. Evo, pogledajte šta su sve ljudi u Srpskoj naprednoj stranci preživljavali. I to tipski određeni ljudi. Znači, ja namerno to potenciram zato što neke namerno nisu dirali, a očigledno su neke dirali... Po etapama. Pa upravo to, zato što su gledali na koji način da kriminalizuju okruženje Aleksandra Vučića, najbliže okruženje. I onda su ljudima pisali svakakve gluposti da se vi zaista nađete u neprijatnoj situaciji. Ja znam šta sam sve preživljavao. O sebi ste svašta pročitali. Pa moram da priznam da takvu vrstu bezobrazluka u životu nisam vidio. Jeste pokušali nekad nešto da demantujete? Pa šta da demantujete? Vi ako pokušate da demantujete, oni nastave i dalje, zato što oni žele da vas uvuku u to blato. I onda prosto pustite, neka napišu, bude vam neprijatno, znate, to vam čita porodica, to vam čita familija, čitaju vam prijatelji. Prosto ljudi se pitaju pa da li je to moguće, ali kako da vam objasnim? Suština valjda delovanja tih ljudi je da pokušaju da vas destabilizuju, da vas, ne znam, degradiraju. Ja u životu, ja ne znam kako sa ljudima da objasnim, bio sam optuživan za sve i svašta. Živim u stanu... Najviše u kuriru. Evo, meni je to zapalo za oko. Pa to je posebno kako su oni vodili kampanju. Znači, ja živim u stanu svojih roditelja. Evo, 37 godina se napunio, od kada sam se rodio, živim u stanu svojih roditelja. Imam jedan jedini automobil, neku Opel Astra iz 2010. godine, evo, možete da vidite, s njom sam došao i ovde, i najveće bogatstvo što imam su supruga i dvojica sinova. Nemam ništa više. Mislim, možda je sramota u svojih 37 godina da nisam možda stekao nešto više, ali to je to. I sad, vi čitate da ste negde nešto ukrali. Kako biste se osjećali? Trudite se zaista da živite nekim smernim, normalnim životom, da se borite za svoju ideju, da pomognete gospodinu Vučiću, zato što čoveka znam, evo, koliko skoro već 20 godina. I onda čitate takve gluposti o sebi da prosto ne možete da verujete da ljudski um to može da smisli. Dakle, im ideja da tako nešto napišu. A najpokvarenije, onda vas oni kao zovu da čuju drugu stranu. Sad se htjela da vas pitam, ima li druge strane? Pa vi znate da u novinarstvu moramo da imamo i jednu i drugu stranu. Znate zašto zovu? Da bi sebi dali alibi da ne bi mogli vi da ih tužite. I onda oni kažu, mi smo zvali i drugu stranu, ali se nije javila, ili eventualno zvali smo ga, vi mu dali neku rečenicu, a on namerno stavio onakav naslov. Se razmišljaju nekada pokrenete neku tužbu? Ne, pa zašto? Zašto ako biste ih tužili, onda bi dalje nastavili kampanju protiv vas. Vi biste možda njih čak i dobili na sudu, nije to sporno. Ali ta kampanja koja bi se u narednom periodu vodila protiv vas, potpuno bi vas uništila i prosto dignete ruke, pustite. Ali ja iskreno mislim da biste se vi dobro naplatili s obzirom šta je sve o vama pisano. Pa znam, ali znate... Onda bi vas neko optužio da urušavate medije. Mislim da smo mi, da budem iskren, potpuno preterali sa tim. Mi smo došli u situaciju da možete sad o svakome da napišete šta god vam padne na pamet, a onda, ako i pokrenete neki postupak, dođe urednik tog liste i kaže mi nismo dužni da otkrivamo izvor. Sad možda izmisli priču kako god hoće, kaže nismo dužni da vam otkrivamo izvor. Niti izvora, niti što, on izmislio priču, ali šta da radite, to vam je tako valjda danas. Šta god biste pokušali u tom smeru da promenite, rekli bi vam vi napadate nezavisne medije. Da li mislite da će se posle izbora situacija smiriti? Pa ne verujem. Ja mislim da oni rade u zavisnosti po etapama, što vi kažete, ali oni to rade fino po nalogu. Kako kad nekog uhvate, recimo gospodina Gašića, šta je čovjek sve preživeo? Ja čoveka veoma dobro poznajem, nekadašnjeg ministra odbrane. Šta je čovjek sve preživeo, šta je morao da istrpi, pravo da vam kažem, svaka mu čast. Ja da sam na njegovom mestu, ja sam ono jedva preživljavao što su meni pisali, zato što je to toliko ružno i toliko ogavno bilo, a onda shvatite na momentu, pa dobro. Da i od goreg ima gore, hoćete to da mi kažete? Pa upravo tako. To što je gospodin Gašić preživeo, jer znate, njega su bezmalo optužili da je ubio 7 ljudi. Možda znate kakvi su to monstrovi, da je ubio 7 ljudi. A šta bi bilo, recimo, i onda ih pitate, pa čekajte, a da nije možda poslao helikopter po to dete i da je to dete umrlo, jel bi onda bio monstrum što nije poslao helikopter? Prosto kampanja se vodi. Neko je naručio kampanju i tako preživljate. Pogledajte za Aleksandra Vučića i za njegovog brata.
Pa to ne možete da verujete što je sve pisalo. Pa shvatate dokle smo mi došli da je ovdje neko optužio gospodina Vučića da je reketaš. Da je gospodin Vučić išao u kafanu kao predsjednik vlade da reketira tamo negdje nekog narkomana, šta li je. Pa do koje granice je to ludila ide? Za njegovog brata šta je sve pisano, recimo, ja sam izdvojio nekoliko. Prvo ja kad čitam pojedine novine, ja otprilike pomislim da nema firme u državi koju Andrej Vučić nije kupio. Sve firme izgleda u državi je kupio Andrej Vučić. Izračunao sam negde neku cifru koliko su oni pokrali navodno para, pa to je negde neka cifra od preko 100 i nešto miliona evra. Znate, to je... Ja moram priznati da su oni izuzetno bogata porodica. A da ne pričam da je on... Šta su se pisali? Da je navodno umešan u neverovatan šverc kokaina iz Kolumbije. Pa da je švercovao teroriste Al-Kaide tako što im je u Narodnoj banci, inače da radi u kovnici novca, omogućavao da falsifikuju pasoše. Pa ne znam da je kupio vršačke vinograde. Pa to je potpuno jedno ludilo za sina gospodina Vučića. Te da je narkoman, te da je ubica, te da je pretuko golmana, da živi tajnu u Americi, iako momak jednoga svaki dan se šeta. Takve stvari morate da čitate i postavlja se pitanje do koje granice čovjek to može da istrpi. Kakva je situacija u elektronskim medijima? Evo sve vreme uglavnom govorimo o štampanim. Pa u elektronskim medijima vam je... I sami možete da vidite kako... imate određene televizije koje su tipski napravljene da napadaju sadašnju vladu. I u redu, to je njihov posao. Samo nikad da nam objasne kako je to moguće. Evo, ja uvijek sam se to pitao. Nemam ništa protiv, u redu. Ali znate da baš šef jedne obaveštajne službe bude direktor televizije. To još nikad nisam vidio. A ovaj gospodin što je direktor N1 televizije je bio nekada šef CIA. I postavlja se pitanje šta je njemu trebalo da iz jedne takve službe, ja kako sam čitao neku biografiju, valjda tamo bi izbačen zbog nekog skandala, ali kako god, šta će čoveku koji je bio obaveštajac da bude direktor jedne televizije regionalne do duše ovde na Balkanu? Da li tu pokazni nekoj podatku došlo, nema pojma, ali kako god neke ljudi razmisli. Dobro, a kad sve to pogledate kao moj kolega, gde je tu institucija koja je zadužena za elektronske medije? Pa... To morate njih da pitate, oni su nezavisni organi. Bravo. Tako da, šta da vam kažem, to je... Ne znam. Nezavisni u svakom pogledu. Pa nezavisni, apsolutno. Inače, to ovdje kod nas je taj termin nezavisnost jako zloupotrebljava. Otprilike, imate sve te krave. Nekako imaju se čudni aršini kada je REM u pitanju. Pa ne samo... Pa dobro, ima mnogo prigovora na njihov rad, ali... Imate tu jedan problem. Naprimjer, ako je neko... Koliko vlada, odnosno skupština, može možda u nekom narednom periodu da reaguje i u tom pogledu? Ne može. Zato što napravljeni su takvi zakoni. To me često isto inače kolege iz medija pitaju. Koje je gotovo nemoguće izmeniti, zato što to tako je neko napravio da se to nikad ne promeni. Ako promenite, imate onda turbulenciju društvu svakakve. Ti nezavisni organi su napravljeni baš tako da vi kad ih izaberete ne možete ih smeniti. I skoro smo imali, što bi rekli, pometnju kada su birani članovi u REM. Kada su birani članovi REM, da. Ne, ali zanimljivo je kod tog glasanja. Stvarno je to bilo diskutabilno glasanje. Jer dotični gospodin iz Jukoma koji je želao da uđe u REM je sam za sebe glasao od tih nevladinih organizacija. I u redu on tu ima pravo, ali postavlja se pitanje da li je to moralno. Sam za sebe glasaš i kaže ja sam obezbedio glas od ove nevladine organizacije, a on predsjednik te nevladine organizacije, odnosno šta li je već direktor tamo. Tako da, smešno to zvuči, ali njima kad prigovorite za demokratiju, onda oni kažu da vi njih urušavate, da napadate nezavisne institucije. Ali vi nemate kome ni da se požalite na REM? Nema, pa imate neverovatnu situaciju, evo, primjer zaštitnih građana, gospodin Janković. Ja sam inače jedini od poslanika SNS koji je otvoreno bio zahtevao da taj čovjek bude smenjen. Jer zaista smatram da je katastrofalno loše radio svoj posao i njegovi ti izveštaj su više bili politički pamfleti nego što su to bili zaista nekakvi izveštaj o realnom stanju u društvu. Ali imate jedan strašan problem. Vi njega kad izaberete, možete samo da ga smenite, da taj zahtev za smenu podvedete da je on nesavesno obavljao svoju dužnost. Šta znači to nesavesno obavljao svoju dužnost? Tako široko postavljeno da šta god vi stavili u tom nekom obrazloženju, neko će reći kako napadate nezavisnu instituciju. Praktično, oni su nesmenjivi.
I ovde je postavljen takav jedan sistem da vi imate jednu stvorena ta takozvana neka četvrta grana vlasti koja je suštinski kao bog u ovoj državi. Ne možete im ništa. I oni tu primaju vrlo ovako visoke plate. Veoma visoke. Pa veoma visoke plate. Nemate pravo ništa da im prigovorite. A oni imaju pravo svakom da dele lekciju u društvu. I postoji se pitanje koliko to ima smisla. Nadam se da će se to u buduće popraviti, da ćemo imati mnogo bolju saradnju. Jer ovo kako je do sada bilo, pravo da vam kažem, meni se to nikako nije dopalo. Došli ste u situaciju da su vama i samih ministarstava izvučene ingerencije ministarstvima date nekakvim nezavisnim agencijama, da ministarstvo se svelo na ikebanu. Imate vladu koja je bez vlasti. Mislim, pa to nije normalno. Dajte da to mora da se nekako promeni. Sad ne znam stvarno šta će biti u tom nekom narednom periodu i koliko će se tome pristupiti, ali da ovo nije demokratski jer ste dali potpune prerogative i razne nadležnosti tim organima toj nekoj četvrtoj grani vlasti, to je definitivno jasno. Koja, čini mi se, značajno to zloupotrebljava. Kao što smo nagovestili... Ja znam sad rizikujem da verovatno ovo kad snime pa puste negde pa će verovatno da me... Rizikovala pa će verovatno da me čereše i tako. Ja sam rizikovala od REM-a s obzirom kako sam vam pitanje postavila, ali naravno tu smo. Dakle, u narednom periodu ono što... Ne da moram kažem, u tom REM-u ima i čestitih ljudi. Ja poznajem neke od njih i to ljudi su... To su ljudi koji stvarno iskreno rade svoj posao i vole svoj posao i ne mogu kaže ništa protiv njih, ali imali ste dugo vremena jednu ekipu ljudi koja je vrlo blagonaklono gledala prema određenim medijima, ajde ono što se kaže soroševske provinijence i razmišljanja, a koji god ovako neki mediji koji bi se pojavio malo na toj nacionalnoj strani, njega bi razopeli onako žestoko. Znamo, na svojoj koži osetili. Pa to. I da možda zastanemo tu da ne bih ja sutra ponovo... morala za Beograd. Da idete, da se pravdate. Na preslišavanje u REM. Dakle, evo, kažem, bili ste narodni poslanik, ponovo se nalazite na listi. Dakle, sledi jedan, opet moramo da se vratimo na medije, na kampanju, sledi jedan težak izbor. Dakle, kako reagovati u izbornoj kampanji na prozivke one druge strane? Kako mislite inače da će biti kampanja? Koliko će se razlikovati od ovih prethodnih? Hoće li biti teža? Pa, nadam se da neće. Ja se nadam da ćemo mi u kampanji kad prođe ova nepogoda sa poplavama i kad budemo zaista pristupili predizbornoj kampanji na jedan normalan način da ćemo sučeljavati mišljenja u programima. Ono što ja vidim kod trenutno naše konkurencije, ona ne nudi nikakav program. Ne nude ništa ljudi. Sem u Vučiću, mrzimo te Vučiću, nisam vidio da su bilo šta ponudili zašto bi narod glasao kao alternativu Srpskoj naprednoj stranci. Evo ja da prihvatim da mi imamo mnoge greške, što je logično, ko radi taj greši. Ali ja nisam čuo nigde nikakvu alternativu, a šta vi to nudite bolje? A to je valjda neki smisao izbora. Ono što bi ja zamolio sve građane, a to je da kada izađu na glasanje, da razmišljaju tako da zaokružuju nekoga što im nešto nudi. Odnosno, da glasaju za nešto, a ne da glasaju protiv nečega. Mislim da je to logično. Imate recimo ove... Evo ova koalicija, isto mi je zanimljiva, nekada bacim pogled u DSS Dveri. Pa to je potpuno van razuma. Šta ti ljudi nude? Ništa. Sem što imate Sandu Rašković Ivić koji ide od tribine sa Pajtićem do tribine i ne znam, neke televizije do televizije koja ima isti sistem koji je Pajtić u Vučiću. Ništa nisu ponudili. Pazite, oni sami sebe kritikuju za onaj sporazum o NATO paktu. I pritom neće građanima da kažu da ovo sad što je Skupština ratifikovala, pa da je to suštinski čak i popravljen sporazum odnosno ono što su oni nama ostavili, što je potpisano. Nekako se to u ovom trenutku iskoristili su, pa, probali su za svoju predizbornu kampanju. Pa probali su da iskoriste, ali mislim da su jako loše prošli, zato što su građani shvatili koliko je to laž. Jer ono što su oni potpisali i nama ostavili, a inače se to primenjivalo sve do sada, sada je samo Skupština ratifikovala, mi po njihovom sporazumu nismo mogli da, recimo, privedemo ni jednog pripadnika NATO pakta ako napravi ovde neko krivično delo. Nisu čak morali da nam se najave kad ulaze u državu. Prosto mogli su da uđu kako god hoće, mi samo smo bili dužni da ih propustimo. Nismo imali nikakav reciprocitet da naša vojska primjerice prolazi kroz teritoriju Mađarske, Slovenije, Slovačke ili bilo koje druge NATO zemlje, pa i Hrvatske sada i kako god, ako idu u neku misiju,
Naša vojska nije imala te reciprocite da ona može da to prolazi kao NATO pakt. To smo sve sada napravili i kao takav sporazum smo ratifikovali. Oni su nama napravili ovde sporazum da je NATO pakt mogu da radi šta je god teo. Da ne pričamo to, o tom korišćenju objekata, pa oni koriste vojne objekte još od 2006. godine. Oni imaju kancelariju u generalštabu našem. Prema tome, ne znamo o čemu pričaju i zašto su krenuli u takvu kampanju. Mislim, to bilo jako loše po njih, jer građani su shvatili da je to notorna laž. Pokušali su na taj način da naprave sebi neki poen, onda smo doživjeli da se Sandra Rašković Ivić odriče Koštunice. A čemu se upravo sam htjela da pitam, čemu sada služi aktiviranje gospodina Vojislava Koštunice sa one druge strane, dakle protiv Sandre Rašković Ivić, prilazak nekoj drugoj struji? Nije, koliko sam shvatio, uopšte se čovjek nije aktivirao, nego je ona njega pomenula, pa je čak nagrdila onako žestoko Vojislava Koštunicu. Što znate, nije moralno. Ona je sedjela u toj vladi. Ona je aminovala te odluke vezane za NATO pakt, jer je bila, čini mi se, ministar u tom periodu. Kasnije čak otišla da bude ambasador u Rimu. I za vreme Tadića je posle bila ambasador u Rimu do 2011. godine. Ne znam protiv čega se ona buni, protiv svojih sobstvenih odluka. Mislim, to mi je neshvatljivo. Ali, dobro, valjda neko smatra da ljudi imaju kokoši u pameti i da se ne sećaju šta je ko radio. Ja verujem da su ljudi dobro shvatili kakva je tu prevara i kakva je laža. Drugo, znate, postavlja se pitanje koliko je ovde neko racionalni realan. To što, ja na primjer pratim Srpsku radikalnu stranku, nekada sam je bio njihov član. Sad sam htela da vas pitam, pa ne, meni, sami ste rekli. Pa ne, meni je to zanimljivo, ali zašto? Oni makar imaju neku ideju. Pa kažu, mi ćemo prekinemo sve odnose sa NATO paktom, Zapadom, ne znam s kim, i samo sa Rusijom. To je naravno nadrealna, nenormalna ideja. To bi bilo katastrofalno loše po Srbiju i to je nešto što je neizvodljivo, van pameti. Ali ovi iz DSS-a i Dveri nemaju nikakvu ideju. Navodno oni baštino, oni bi sa Rusijom sarađivali, oni ne znam, protiv su NATO pakta. Vi ih pitate, pa dobro ljudi, a zašto ste vi? Protiv su ulaska u Evropsku uniju. A sve su uradili, upravo Demokratska stranka Srbije, sa vreme Sande Rašković-Ivić, je sve uradila da Srbija ide ka Evropskoj uniji. Apsolutno su nam doneli sve moguće zakone ovog sveta koji su nas privezali za Evropsku uniju. Tržište su nam okrenuli skroz ka Evropskoj uniji. Zaduživali nas kod tih zemalja. Zemlju napravili zavisno od Evropske unije. Sad odjednom su oni, ne znam, protiv toga. Vi pitate, a zašto ste vi? Nemaju pojma. Pričaju o nekoj Evroazijskoj uniji, pa gde je ta Evroazijska unija? To je miljama daleko odavde, to preko 2-3 države morate još da pređete da biste došli negde na te granice Evroazijske unije. Kako to zamišljate? Znate, u politici, kad hoćete da pređete samo cenzus, možete da pričate, što bi narod rekao, da lupate ko otvoren prozor šta god hoćete. Jel smete večeras da prognozirate? Ne želim uopšte da prognoziram ti time da se bavim. Samo hoću da kažem, kada ste odgovorni, kada želite da vodite državu, vi morate da ljudima govorite onako kako jeste. Jel vi mislite da je nama lepo da pričamo narodu, morate da imate teške reforme? Pa nije to štetno po ljude, zato što ljudi kažu, čekaj, ovi ko zna šta će da nam rade, smanjivali su nam plate, penzije. Prosto nam pitanje ljudima, jel zaista mislite da nekom lepo da smanjuje platu i penziju? Jel vi zaista mislite da je lepo da kažete građanima u sred predizborne kampanje morat ćemo železnice 6.000 ljudi da otpustimo? Pa nije, to vam šteti u kampanji. Ali vi ste dužni da kažete građanima šta morate da uradite. Zato što ne postoji druga solucija i zato što je sve ostalo notorna laž. Mi smo okusili tu laž žestoku, pa i ove poplave. Pa i to je neka vrsta laži bila. Mi smo godinama unazad izdvajali ogromna sredstva lokalnim samoupravama za varene situacije. Gde su pare? Ne zna se. Gde su brane? Gde su nasipi? Ne zna se. Nestalo. Neko je pokupio te novce. E vidite, mi nemamo pravo više da lažemo građane. Kažemo kako jeste. Ljudi, bit će teško, borit ćemo se i dalje, moramo da sredimo finansije, moramo da sredimo ekonomiju. A vi ljudi glasajte, ako mislite da zna neko bolje, dajte njemu glas, ali taj je dužan da vam kaže šta će da uradi. Ako vam neko kaže povećat će vam u javnom sektoru plate, samo ga pitajte, a kako ćeš to da uradiš? Na osnovu čega ćeš to da uradiš? Hoćeš opet da se zadužuješ, da zemlju dovedeš do bankrotstva, da zemlju dovedeš do kolapsa? Ako će to neko da radi i narod da mu da za poverenje za to, u redu, građani, srećna vam takva vlast. Ali ja mislim da je to katastrofa za zemlju i zato mi kažem otvoreno, ljudi, bit će i dalje teško, ali ono što smo uspjeli da uradimo, stali smo finansijski na noge, zemlja nekako ide napred, skočili smo na svim mogućim listama i što se tiče biznisa i poslovanja, imamo neke investicije, neko dolazi u ovu zemlju, postali smo neki brend, da li ćemo dalje to nastaviti, sve zavisi naravno od nas. Koliko mislite da će se parlamentarni izbori, izvinjavam se, u odnosu na lokalne, odnosno rezultati, razlikovati?
pa sad tu se zavisi od građana u lokalnim sredinama. Znaš što hoćete da me pitate, da mi kao stranka imamo u lokalnim sredinama, u mnogim lokalnim sredinama, jako loše rezultate i čujem često te pridike. Pa dobro, evo, građanima je prilika da odaberu lokalnu vlast kako žele. Znate, mi ćemo o našim kadrovima, a sigurno da imamo i ljudi koji su u mnogo čemu osramotili Srpsku naprednu stranku, mi ćemo o tome i tekako raspravljati u maju na našoj stranačkoj skupštini. Možda sam vas sve što navela i da vas pitam, i vi ste kritikovali neke svoje kolege? Jesam. I to ostaje dalje. Kritikuju ni mene, ja njih, ali... Ali vi ste i dalje u Srpskoj naprednoj stranci. Tako je. Srpska napredna stranka je inače jedan skup ljudi različitih ideja u mnogo čemu. Neko je više građanski opredeljen, neko je, ajde kažemo, više nacionalno. Imate neke koje su krajnje prozapadno, neki su potpuno proruski. Ali ono što je uspeo gospodin Vučić od svih nas da nekako izvuče, to je da se svi zajednički borimo za Srbiju. I ono što stavljamo kao prioritet, to je interes Srbije. Znate, mi ovdje se često podelimo na one ljude koji su, ne znam, za Amerikance i za Ruse. I kao u onom filmu Tri karte za Hollywood, što je potpuno sumano to. Hoćete tamo ili tamo? Pa da. Umesto kažemo, ne, mi nećemo ni na jednu ni na drugu stranu, mi hoćemo da razvijemo Srbiju. Mi imamo neke naše interese. Zašto bi mi povlađivali ruskim interesima ili američkim ili ne znam čim? Mi povlađujemo srpskim interesima i želimo da naša zemlja ide napred. E sad, da biste ostvarili što bolje naše neke interese, vi morate u ovoj izuzetno teškoj situaciji u kojoj se nalazimo i geopolitički zbog svega što se u svetu dešava, imigrantska kriza i sve ovo što imate, morate da idete po tankoj žici. Znači, sa svima super, sa svima dobro. Odlična saradnja sa NATO paktom, odlična saradnja s Ruskom federacijom, odlična saradnja sa svima i tako ćemo se ponašati u budući. Dobro, da vas još malo vratim na vaše nastupe, izjave u skupštinama. Dakle, čak ste kritikovali neke vaše kolege, narodne poslanike. Jeste li nekada dobili sa one druge strane možda neku pridiku? I koliko su vas možda koštali ti vaši takvi istupi javni? Pa možda su me koštali. Da je to tako, neko od kolega se naljuti, ali znate, ako vi krijete negde nešto i ako to trpite, ja recimo ne volim nerad, ja kad vidim to da neko nije aktivan, da ne želi da se bori, a tu sedi, na primjer, u skupštini i zna da ga građani plaćaju, mene to iritira. Ja stvarno izludim od toga. A ima tako? Pa ima. Ima, naravno, ima i koliko hoćete, mi smo velika poslanička grupa bili i verovatno ćemo biti u budući, svakako da ima, u svakom žitu, što kaže, ima kupolja. Ali ne mogu to da shvati, znaš da te građani plaćaju, kakva ti je plata takva? Naši, inače, to ljudi da znaju, poslanička plata u Srbiji je najmanja, mislim, u svetu. U Evropi definitivno, sam ne znam baš za ceo sve, ali u Evropi definitivno najmanja. Čak Republika Srpska kao entitet, njihova plata je pa skoro za duplo veće nego poslanička plata u Skupštini Srbije. Ali mi nemamo pravo da se žalimo. Ne smemo da se žalimo. To nam je što nam je država u teškom stanju. I dužni smo da radimo za tu državu i da se borimo za nju, da se borimo za svoju stranku na kraju krajeva. Dala ti je priliku da se pokažeš. Ti dođeš tamo i ćutiš, sediš, ne želiš da se uopšte aktiviraš. Ja to ne razumem. Mene to izluđuje. Stvarno me to izluđuje i onda naravno kažem sve i svašta i takav sam na jeziku. Jeste se nekada pokajali zbog svoje izjava? Ne, nisam se nikada pokajao i stojim pri tome što sam rekao. Svako ko želi da mi oponira može da mi kaže. Jesu li vas koštale? Ne volim da, pa koštalo. Svako od njih voli nekad iza leđa da vas ogovara po raznim drugim mestima, da sad ne ulazim u to, ali znate, to više govori o njima. Ako ima nešto da mi kažu, nek mi kažu u lice. Ja njima bar kažem u lice. Na skupštinskim zasedanjima često ste ulazili u konflikt sa demokratskom strankom, sa opozicijom. Koliko realno... Ima to nešto što sam primetio. Koliko realno mislite, izvinjavam se, da u stvari danas u Srbiji postoji opozicija? Pa, ako oni kažu su opozicija, onda su opozicija. Jeste vi nekada, s obzirom da ste dugo godina u politici, znam, neka ste bili opozicija. Koliko je razlika? Pa razlika je ogromna nekada i sada u opoziciji. Što oni ne rade posao opozicije. Probat ću da vam to nekako objasnim. Mada, kad ste to rekli da sam ulazio u rasprave sa kolegama i sa druge strane, ono što sam ja primećivao, merio sam baš često i nekad sam zapisivao, nikada mi nisu na repliku izlazili. To je prosto neverovatno. Da li je to neki kukavičluk, šta li je to, nemam pojma, ali nikada mi na repliku nisu izašli.
Retko, čini mi se možda Borko Stefanović jednom i da li Aleksandra Jerkov jednom je izašla na repliku. Ovi ostali, kada sam ja govorio i kada ih čak i prozovem, sedeli su, nisu se javljali, ne znam zašto, da li nisam bio zanimljiv ili su shvatili da bi još gore prošli, nemam pojma. Ali što se tiče ovoga, to je dobro pitanje. Znate, mi dok smo bili opozicija, doduše to je dugogodišnji opozicijani staž, prvo morate da uvek radite na tome da pokažete ljudima šta vi nudite umesto onoga što tadašnja vlast radi. Ne možete da idete pred narod samo sa pričom ne volim Borisa Tadića. To je besmisleno. Morate ponoviti šta ćete vi da uradite bolje od Borisa Tadića. Mi smo to se zaista tako i trudili. I tako su ljudi stekli poverenje u nas. Na kraju krajeva, samo Srpsku naprednu stranku smo 2008. godine napravili upravo zato što smo želili da promenimo političku scenu u Srbiji. Jer onako više sa Srpskom radikalnom strankom kakva je bila, stalno ste prvi, nikada nećete u vlast, zato što sam predsjednik Srpske radikalne stranke nikada nije dozvoljavao da se uđe u vlast. Mi smo odlučili da čekajte, pa ajde preuzmemo odgovornost, propašće država. I odlučili smo da ponudimo ljudima šta mi to bolje znamo, šta mi to bolje nudimo, kako ćemo mi Srbiju da izvedemo na bolji put. Ljudima smo nudili program, pričali smo sa njima. Tako i sadašnja opozicija bi trebala da nam kaže šta ona to nudi. Ona to ne govori. I to je ta ključna razlika. To što ćete vi da nekog od nas pljujete po društvenim mrežama, da nas vređate, da nam crtate karikature naše dece. Vi ste inače aktivni veoma na društvenim mrežama. Pa ja to pratim. Ja sam čak i blogove otvorio, znači, zato što, eto, mislim da je ta korespondencija sa ljudima veoma važna. Ja sam napravio i na onom WordPressu i na onome blogeru na Google-u, napravio sam svoj blog. Ali imate lažne profile? Ne, nemam lažne profile, ali ima gomila njih koji imaju, znate, baš sam danas o tim društvenim mrežama pričao, odnosno pisao. Ja sam vas zatekla malo možda sa tim pitanjem? Ne, niste me zatekli, zašto? Ja sam pokušao da analiziram. Odjednom počnu da se javljaju ljudi koji vas vređaju na najgori mogući način. A sve su to nekakvi besmisleni, te neki Zagor, te ne i te, ne znam, ovaj drugi je, ne znam, neki Sandokan, ovaj treći je, ne znam kako se sebe nazvao na onom Twitteru. I onda sam je uhvatio sve te profile, pratio neko vreme, kako se koji u kom periodu javlja. Stvarno sam uzeo da analiziram da vidimo o čemu se radi. Sam shvatio da zapravo sve te profile, njih možda dvojica, trojica, zapravo rade. Oni napravljeno 50 svojih profila, lažnih profila. Zato sam vas pitala. Pa to, a njih dvojica, trojica to eventualno rade. Čak sam ustanovio po onim vezama kako je s kim, ko povezan, gde su prijatelji. Vidite da su to ljudi ili iz ove partije Saše Radulovića ili ne znam da su iz ove Živkovićeve nove stranke, ali... Prozivali ste se međusobno? Pa ne, onda shvatite šta najbolje. Kad vidite takvog nekog, stvarno ne znam kako bi nazvao čoveka koji vam stavi na fotografiju vašeg deteta, stavi svinjsku glavu. Ja sam i to doživljavao. Znači, pa to je, malo reći, kreten. Kreten, bukvalno. Onda uhvatite, bolje ga blokirajte. Nego da s takvim ulazite, zašto? Zato što oni imaju za cilj da vas isprovociraju. Jer svako normalan, kada mu prozivate dete, kada mu prozivate suprugu, kad ne znam, vređa vas na najprimitivniji način. U jednom momentu može da se dogodi da vi nesmotreno odreagujete, opsujete njega ili kako god, jer prirodno je to, stvarno je strašno kad vidite da vam neko dete vređa. I onda naravno to mediji jedva dočekaju koji su pod njihovom kontrolom i izvređaju vas i ne da vas izvređaju, gleda vode kampanju narednih dana kako ste vi primitivac, prostak i ne znam šta, suštinski ste ljudski reagovali jer niste mogli da verujete da takav monstrum s druge strane može da postoji. Imamo vanrednu situaciju, nažalost, sada u celoj Srbiji, još jednom da podsjetimo građane. Gde vidite inače Srbiju nakon ovih izbora, nakon 24. aprila? U velikim iskušenjima. U velikim iskušenjima. Mi uopšte to ne želimo da krijemo. Ali opet... Ovo sada i dodatno otežava još jedna elementarna nepogoda. Pa mi ćemo imati s tim elementarnim nepogodama velike probleme u narednom periodu, u narednim godinama. To je, znate, tu ima i nemarnosti samih građana, a ima i nemarnosti oni koji su vodili i državu i lokalne samouprave. I to, taj seh mi danas žestoko plaćamo. Znate, ne možete vi očekivati da vam reka bude prijatelj ako vi uhvatite pa špored bacate u reku. Ili sagradite kuću uz rečni tok, onda sav šut bacite u reku.
Ili recimo, ko što u Beogradu se dešava, pa ne valja vam automobil, potpuno je crko, da ga ne biste popravili, vi uhvatite pa u Savu ili Dunav gurnete automobil. To se nažalost dešava, mi smo takvi ljudi, treba da kažemo ljudima da je to naša nemarnost. I kao što ste videli, to sad idu, evo recimo kod Zapadna Morava i malo veće reke, ali uglavnom poplave krenu tih malih pritoka, rečica, zato što koje se ulivaju. Pa koje se ulivaju, upravo tako, one se prosto preliju. A to sad što, evo, krenite, uzmite put Kraljevo-Raška, na primjer. I pogledajte koliko imate deponija u samu reku. Koliko je neko bacio đubre, koliko je bio potpuno nemaran prema prirodi, prema onome što mi je Bog dao. To jednog dana dođe na naplatu. A ono što je tragično, to je što država nikada takve nije kažnjavala. Ja mislim da država mora tu da represivna apsolutno bude, jer on, kad vidite nekoga da baca špore tu reku, te mora popije kaznu da mu to više nikada ne padne na pamet. S druge strane, imali smo strahovitih lopovluka, upravo o tome što sam govorio, država je izdvajala nemala sredstva za varene situacije, godinom unazad. I ta sredstva dođu do lokalnih samouprava. Nijedna jedina brana nikada nije izgrađena, bar ne znam da je izgrađena, nikakvi bedemi, ništa, pod milim Bogom, pare su nestale, nema ni odbrane i to jednog dana dođe na naplatu. Mora shvatimo se, klima menja i kad god se budu topili snegovi, ne samo kod nas, nego i drugim državama, veće su padavine, šta da radite, to je tako kako jeste. Mi moramo hitno da reagujemo, da to koliko god možemo saniramo. Plašim se da u nekom skorijem periodu nećemo to moći u potpunosti, jer to stravično košta. To je... Ja sam čak jednom prilikom razgovarao sa gospodinom Puzovićem. To koliko je nama potrebno da mi izdvojimo sredstava za apsolutnu zaštitu od elementarnih nepogoda, posebno poplava, ali imamo velike probleme leti kad su suše. To je nešto čega nam zaista može da se zavrti u glavi. Sami smo krivi što smo bili tako nemarni i došli smo u ovakvu strašnu situaciju. Nadam se da u buduće da će se takvi kažnjavati, da narodne pare koje su izdvojene za tako nešto niko više neće arčiti. Moram da priznam, ova sadašnja reakcija države ovih nekoliko dana je zaista odlična reakcija. Šta god neko priča, ali država je reagovala i ova današnja varena situacija je upravo na neki način i doneta kako bi se ljudi pripremili za eventualnu odbranu i pomogli građanima. I svi usmerili. Upravo svi usmerili svoje aktivnosti ka odbrani od takve elementarne nepogode. Jedno smo imali na Obrenovcu, ne da Bože više ikada da to imamo. To je 51 osoba stradala. Za sada, Bogu hvala, niko nije, čini mi se, stradao u ovim poplavama i država je tu pravovremeno reagovala, kažem, ali ne možete sve da sprečite. Kako vi možete da sprečite da se izlije neka rečica ako je neko nju bacio svoje ono moguće smeće i napravio čak neku veštačku branu i šta god, skrenuo tok reke? To je tako. Pa pogledajte, recimo, ja sam obilazio prošli put kada su bile poplave, pa sam bio u Malom Zvorniku. Divno na mestu u Zrinu. Zaista fantastično, lepo mesto. Ali mi mora da shvatimo da taj put gde ulazite u Mali Zvornik, to je vrlo riskantan put. To su bili ljudi iz ovih, mislim, iz Geodetskog zavoda, da, koji su procenili da to klizište gde je taj put nikada ne može se sanira. Ne postoji mogućnost da se sanire. A tu su ljudi gradili kuće i put čitav koji ulazi u mesto. Postavlja se pitanje zašto smo to radili. Sela oko Malog Zvornika kada su bili prošli put poplave su sva gotovo nestala od klizišta. Pitamo se zašto je neko tu pravio kuće, čitava sela, ko je davao dozvole, ko ovde vodi računa da li to neko ilegalno radi ili ne radi. Uglavnom su bez dozvola. Pa uglavnom da, ali to je naša nemarnost. I onda posle, državo, plati mi. Pa dobro, da, država hoće da ti izađe u susret, ali ako si ti toliko bio nemaran, pa na klizištu izgradio kuću, pa šta očekuješ onda države? Da ti država plati tvoju nemarnost. E, to je ono što mi moramo u našim glavama da promenimo. Ono što je gospodin Vučić rekao pre neki dan, potpuno se slaže s njim, i uopšte ne osiguravamo našu imovinu. Pa to je neverovatno. Znači, niko nema osiguranu kuću. Što je takvi, u svetu inače normalna stvar, pojava. Kao dobar dan. Pa tako je, a ovde kod nas... Pa znate, mi smo imali... Ljudi se sad ponekad i s pravom ljute na nas, zato što smo doneli te izmene i dopune vezane za legalizaciju. Sad, zaista ljudi koji su bili savesni
i koji su platili sve regularno, oni se s pravom bune, pa čekajte šta sad znači legalizovat ćete ovima koji ih ima, ne znam, ko zna koliko, a ništa nisu plaćali države, jer legalizovat ćete im za ovako jeftine pare. Ali ste bili prinuđeni to da uradite. Jer mi imali smo oko milion i nešto nelegalnih objekata. Znate, šta je bila alternativa? Srušimo milion objekata. Pa to je nerealno i van svake pameti. Ovako, legalizovat ćete ih, oni će ući u neku proceduru i plaćat će porez državi ako ništa. Ali od sada nema više, kogod zida ilegalno, bit će mu srušeno. Međutim, ta nemarnost da niko nije o tome želeo da vodi računa zato što se dodvoravao biračima i da vi dopustite da toliki broj objekata ilegalnih nastane, pa to je problem do nas samih. Koliko mislite da će ove elementarne nepogode, evo sad ste i sami rekli, možda uticati na izbore 24. aprila? Pa nadam se da neće. Mislim da budem, ja ne volim da neko razmišlja u tom pravcu da eventualno stekne poene na tome, ali znate ako... Ali mislite da će biti pokušaje? Pa ne, bit će pokušaja... Od strane opozicije. Evo, bit će pokušaja od strane opozicije da vam prigovori kako vi stičete poene, tako što, ne znam, gospodin Vučić i dobilazi poplave na područje, što vam svake pameti. Pa Aleksandar Vučić je predsednik vlade. Pa ko će dobilazi ljude ugroženi područjima ako ne predsednik vlade? Ne razumem šta je. Bi trebalo Vučić sada da sedi u kancelariji i da se ne mrne nigde iz Nemanjine ulice, a dok ljudi... Zato što je predizborna kampanja, ali tako? Pa čekajte, na što to? Pa ide živo da stane ako je predizborna kampanja. Pa na što to liči? Ovo je prosto Božija volja. Šta da radite? Elementarna nepogoda. Dužni ste da budete sa svojim građanima. Vi vodite ovu državu, vi imate izvršnu vlast. Vlada je ta koja je dužna da sanira sve ove posledice i da ljudima omogući da pruži prvo pomoć i na kraju krajeva da koliko toliko zaštiti ih. Tako da to je posao gospodina Vučića i on će to svakako revnosno raditi kao što inače sve ostalo radi. Naravno, inače još da ponovimo, još jednom premijer je obećao da će sva šteta vrlo brzo biti nadoknađena, da je novac obezbeđen i da će u narednih 15-ak dana posle procene komisije građani već moći da dobiju novac i da krene sanacija na poplavljenom području. Tu samo moram da se vratim, evo, to je tačno, predsednik vlade je to obećao, ali moram da se vratim opet na ovo. Ljudi, osigurajte vašu imovinu. Morate da vodite računa vašoj imovini. Shvatite, nije država krava muzara, pa svaki put kad vam se nešto dogodi, čak i vašom krivicom, da vam država to plaće. U redu, država sad mora pomogne svojim ljudima, to je tako kako jeste, država će to da uradi, ali vi morate sami da budete svesni. Nemojte da zagađujete reke, ne bacajte đubre u reku, ne bacajte, čistite vaše kanale. Ko je ovde očistio svoj kanal? Čistite kanale, pravite vaše nasipe. Pa dužni ste negde kao u selu nekom, pa i opštine, lokalna samouprava je dužna da pokrene građane, da naprave svoj nasip. Radite, budite malo svesni, jer to što vi dajete nekada državi, vratit će vam se višestruko. Ali ako vi oduzimate od države tako što zagađujete na prirode naša bogatstva, vratit će vam se, ali negativno višestruko. Moramo da počnemo da menjamo svest. I za kraj, s obzirom da se bližimo kraju emisije, gde vidite Srpsku naprednu stranku nakon 24. aprila? Isto u velikim iskušenjima kao državu. Ja vidim je kao stranku koja će voditi državu i nju naravno kao stranku čeka i jedna stranačka skupština, pa ćemo vidjeti tu kako će se sve to odvijeti, ali vidim je kao stranku koja će voditi državu, koja će odgovorni... Moram da kažem za poslaničku listu, evo, promenio čast što su me opet izabrali da tu budem. Od te neke stare postave, ja, gospodin Martinović, gospođa Saška Tomić i Aleksandra Đurović, mi smo, ajde kažemo, onako od tih starih poslanika. Tu svi ostali su manje više mladi ljudi, borbeni ljudi. Baš smo se trudili da izaberemo one koji će se boriti u parlamentu. Dakle, imat ćemo nove ljude u parlamentu? Da, apsolutno nove ljude što se tiče Srpske napredne stranke. I drago nam je, evo, poslušali smo savete građana da upravo neki novi ljudi malo dođu u Skupštinu, dođu da izdrže mladi pre svega, zato što treba mlade ljude da ubacimo u borbu i u vatru i verujem da će oni opravdati poverenje građana, a da građani će imati zaista razloga da i u buduće glasaju za Srpsku naprednu stranku. Možda je ovo pravi trenutak da ovde zastanemo. Dakle, sigurno ćemo se viđati i u narednom periodu. Ja vam se najljepše zahvaljujem na ovom večerašnjem gostovanju. Hvala vama. Ja samo molim ljude da u ovim poplavama, posebno molim, evo i aktiviste Srpske napredne stranke, pošto sam član te stranke, ajde kada je poslanik, ja vas molim ljudi, pomozite građanima na ugroženim područjima, aktivirajte se,
varene situacija, prosto šta da radite, uvek je lepo pomoći nekome, ali ovo je zaista, sutra može ne bože vas da tako nešto zadesi, prema tome budite dovoljno solidarni, budite aktivni i, što se kaže, svi na odbranu. Poštovani gledalci, bila je ovo još jedna emisija Reč po reč. Nadamo se da će građani Kraljeva večeras mirno spavati, pogotovo građani na poplavljenom području. Za sada, po nekim posljednjim informacijama koje imamo, poštovani gledalci, dakle, nema opasnosti, bar noćas od izlivanja reka. Hvala vam na pažnji i ukazanom poverenju. Prijatno večer.